čujem ti glas da me utiši kad me ružni snovi noću bude. Srce strašno je ti kad pogreši, mrzi kad ga ustimać bude. Još te spominjem svakom miroj, još ti nazdravim se sliči nego da si dan što počinje. Ova tuga gasi, srećo nečija, ne umem ti ja, ni da tugujem, ni da proslavljam. Gde si zastao, samo nastavljam, što si pustio, ja ne ostavljam, srećo nečija. Ni da proslavljam, gde si zastao?